Povreda Poslovnika, narodna poslanica Maja Gojković. Molim vas da se ponovo prijavite. Uvaženi predsedniče, vi ste zaista tolerantni kada dozvoljavate da poslanik po članu 27 ugrožava dostojanstvo ovog parlamenta. Ne sme niko da kaže predsedavajućim, ne sme niko nikom ovde da kaže da ste nešto ukrali. Stvarno je skandalozno šta se dešava ovih nekoliko dana u ovom parlamentu i kako opozicije, koji su to argumenti opozicije kojim raspravljaju o predloženim zakonima, ako se uopšte neko seća šta je na dnevnom redu. Parlament je ugrožen, dakle, član 27, dostojanstvo parlamenta i ugled ovog parlamenta je ugrožen i ponašanjem Saše Radulovića malo pre, koji je izvređao novinarku Politike koja je ovde desetinama godina izveštač Miru Čekerevac. Stvarno mora da se reaguje po više osnova ovde u parlamentu. Hvala lepo. Na član 119, izvinite, povreda Poslovnika, narodna poslanica Tatjana Macura. Zahvaljujem. Povređen je član Poslovnika o radu Narodne skupštine 107 stav 1. Govornik na sednici Narodne skupštine je dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine. Kao što ste malo pre mogli da čujete, narodna poslanica Maja Gojković, koja nam se obratila iz redova, dakle se inače obraćaju narodni poslanici, je ukazala na to da je drugi narodni poslanik pogazio dostojanstvo Narodne skupštine. Iako je pre samo nekoliko minuta u direktnom prenosu, koji su mogli svi građani Srbije da vide, izvređala generalnu sekretarku. Koleginice Macura, govorite, znači, možete ukazati na povredu Poslovnika onog trenutka kada se ona i desi. Ali onaj drugi deo izlaganja se odnosio na nešto što se možda desilo ne znam pre kojeg vremenskog perioda. Dakle, ne neposredno onog trenutka kada se javila koleginica Gojković. Vrlo je interesantno vaše zapažanje da ste primetili na jedan dostojanstven način kako je Maja Gojković govorila i ukazala na povredu Poslovnika, a da niste primetili malo pre da ukažete kada se iz redova opozicije moglo čuti ono što se čulo tokom rasprave. Zahvaljujem. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Da. Povreda Poslovnika, narodna poslanica Maja Gojković. Izvolite. Hvala lepo, upravo. Samo trenutak, molim vas nešto. Pratite ponovo karticu, nešto nije u redu sa sistemom. To je zbog Saše Radulovića, raspada se sistem ovde. Član 103, dakle da poslanik ima pravo da usmeno ukaže na povredu u neposredno poučinjenoj povredi, naravno, što nije ukazano i ne vidim gde u poslovniku piše komunikacija između predsednika parlamenta i generalnog sekretara je stvar Tatjane Macure, pa će ona nešto prigodno da kaže kada predsednik parlamenta kaže da je povreda poslovnika kada pojedini poslanici učine i povrede dostojanstvo ovog parlamenta. Ne može da se pobegne od istine i Tatjana Macura može 500.000 puta da se javlja da je Saša Radulović izvrnuo ruglu ovaj parlament, ovu sednicu u ova tri dana, a sada je nasrnuo i na novinarku Miru Čekerevac. Evo, mediji bruje o tome kako je on nju izvređao zbog slobode izveštavanja i zato što nije pohvalila njegovo ponašanje. I ja neću odustati od toga da građani Srbije znaju sve, a ne samo ono što nam servira poslanička grupa Dosta je bilo u ova tri dana. Stvarno je dosta bilo. Hvala lepo. Koleginice Gojković, smatram da nisam učinio povredu Poslovnika, jer ono o čemu ste govorili, na to sam upravo ukazao kroz obrazloženje koleginici Macuri. Zahvaljujem. Na član 119 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Milan Lapčević i zajedno Dejan Šulkić i Gorica Gajić. Kolega Lapčević, izvolite. Poštovani predsedavajući, mi smo podneli amandman na član 119 koji se tiče nadležnosti organa upravljanja, odnosno školskih odbora i odbora predškolskih ustanova. Moram na početku da izrazim svoje žaljenje i jedno razočaranje zbog atmosfere koja je vladala prethodnih dana u ovom parlamentu, a tiče se
dakle, raspravljali smo o zakonu koji se tiče svih nas i budućnosti naše dece. I zaista bi bilo normalno i krajnje očekivano da o takvoj važnoj temi, koja je temelj jednog društva, raspravljamo u atmosferi tolerancije, međusobnog uvažavanja, uvažavanja argumenata, sve sa ciljem da zajednički dođemo do što boljeg rešenja kako će nam biti obrazovanje sutra za našu decu. Slažemo se oko toga da ono nije najbolje, a mislim da su u tome podjednako na neki način doprinjeli i poslanici s jedne i sa druge strane. I zaista mi je žao što u ovakvoj atmosferi završavamo raspravu o predlozima amandmana, ali mislim da je bilo daleko više prostora da se uvažavamo i da dođemo do boljih rešenja. Mi smo predložili da se u članu 119, gde se govori o nadležnostima organa upravljanja, konkretno školskih odbora, tačka 7, koja kaže da po vašem predlogu zakona školski odbor samo daje mišljenje i predlaže ministru izbor direktora ustanove, da ne bude tako, već da se ostavi u nadležnost školskog odbora. Ministre, vi mnogo bolje znate, u našoj državi imamo više od 1800 škola. Ne treba vama, pretpostavljam da to nije vaša intencija, da imenujete 1800 ljudi, da vodite računa o tome kako su sprovedeni procesi i da trpite pritiske na 1800 mesta postavljajući razne direktore. To su pritisci naravno i od predsednika opština i od ljudi iz stranaka, a mislim da ni vama niti bilo kom drugom ministru prosvete ne treba ta ingerencija. Ostavite to školskim odborima, neka se oni time bave. Na kraju krajeva i ministar će mnogo lakše raditi ako nema te vrste pritiska i obaveze da se brine o tome koji će direktor biti u nekom selu, u nekoj opštini širom Srbije. Hvala. Zahvaljujem, kolega Lapčeviću. Na član 119. amandman je podnela narodna poslanica Vesna Marjanović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 119. amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Da li neko želi reč? Ne. Amandman koji se posle člana 119 dodaje novi član 119a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 120. amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Dveri. Da li neko želi reč? Ne. Na član 120. amandman je podneo narodni poslanik Dušan Milisavljević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 120. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 120. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Da li neko želi reč? Ne. Na član 120. amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 120. amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Da li neko želi reč? Ne. Amandman kojim se posle člana 120 dodaje novi član 120a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Da li neko želi reč? Ne. Na naslov iznad člana i član 121 amandmana u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Vesna Marjanović, zajedno narodni poslanici Nikola Savić, Dubravko Bojić, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milorad Mirčić i Sreto Perić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 121 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Da li neko želi reč? Ne. Amandman kojim se posle člana 121 dodaje novi član 121a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 122 amandman su zajedno podneli narodni poslanici poslaničke grupe Dveri. Da li neko želi reč? Ne. Na član 122 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nikola Savić, Dubravko Bojić, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milorad Mirčić i Sreto Perić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 122 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović, Zdravko Stanković. Da li neko želi reč? Ne. Na član 122 amandman je podnela narodna poslanica Ljupka Mihajlovski. Da li neko želi reč? Ne. Na član 122 amandman sa ispravkom podneo narodni poslanik Dušan Milisavljević. Da li neko želi reč? Ne. Amandman koji se posle člana 122 dodaje novi član 122 podneo narodni poslanik Saša Radulović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 123 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Da li neko želi reč? Ne. Na član 123 amandman podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 123 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Da li neko želi reč? Ne. Na član 123 amandman su zajedno podneli narodni poslanici dr. Sanda Rašković Ivić, dr. Dijana Vukomanović i Đorđe Vukadinović. Koleginice Rašković Ivić, vi imate vreme, samo trenutak da proverim koliko da bih mogao da vam kažem.
12 minuta 58 sekundi, izvolite. Hvala gospodine predsedavajući. Ja ću naravno govoriti o ovom amandmanu, ali pošto imam vreme, malo ću i proširiti temu. Pre svega želela bih da počnem sa ovim amandmanom. Naime, zakonodavac je ovde dao predlog, odnosno vlada je dala predlog da direktora ustanove, svih ustanova, odnosno svih škola, bira ministar. Ja sam i u svom izlaganju već govorila o tome da je to jako loše rešenje, jer da to vodi u jednu totalnu centralizaciju, da to vodi u jednu totalnu partizaciju školstva, a sem toga i sam ministar će za skoro 2000 škola u Srbiji koje postoje na temelju onoga što mu dođe sa terena morati da čita i da određuje ko će biti direktori bez da te ljude uopšte poznaje. S obzirom na to kakva je situacija u našem društvu, s obzirom da su javna preduzeća postala partijski plen, s obzirom da su mediji, naročito oni elektronski, u potpunosti partizovani, mi sada imamo i uvođenje partijskog školstva, jer potpuno je jasno da će ministar biti pod pritiskom da bira ljude koji su poslušnici vladajuće stranke ili u nekom onako blažem slučaju vladajuće koalicije, pa bi iz koalicije možda neko uspeo da preko ministarstva, odnosno ministra, progura nekog svog direktora. Ja bih naravno iskoristila i to da ovaj izbor direktora koji vrši isključivo i samo ministar i ovu jednu opštu centralizaciju povežem i sa ovim drugim zakonom i da kažem da i zakon o visokom školstvu vodi jednoj totalnoj centralizaciji i partizaciji, odnosno da se tu i Nacionalni savet, sada koji bira vlada, trebalo bi da ga bira Skupština, potom trebalo bi da se potpuno ukine ova agencija za akreditaciju, jer imamo već akreditacionu komisiju i zaista podozrevam da je ova agencija za akreditaciju ismišljena zbog toga da se omogući određenim fakultetima koji ne mogu da dobiju akreditaciju da istu dobiju i da se omogući da se akredituju neki fakulteti koji mogu da služe za štancovanje partijskih kadrova koji bi imali problem da se akredituju, odnosno da upišu državne fakultete ili neke možda prestižnije i malo bolje privatne fakultete. Zato moram da kažem da jako osuđujem istup gospodina Zuka Orlića prema mojoj koleginici, našoj koleginici, narodnoj poslanici, gospođi Jerkov, koja je samo ukazivala na svoje podozrenje, a bila je izvređana tako da se njen doktorat na državnom fakultetu, znači na državnom fakultetu, Fakultetu političkih nauka, dovodi u pitanje. Ja se nadam da bi trebalo zaista reagovati, da bi na ovo trebalo da reaguju i nadležni. Takođe, želim da kažem i nekoliko reči o samoj atmosferi koja je vladala ovde u ovoj Narodnoj skupštini u poslednjih nekoliko dana, ali inače vlada takva, ali sad kod ovih zakona nekako je stvar došla do usijanja. Ne želeći da se svrstavam kao ni moja poslanička grupa ni na jednu stranu, ipak moram da ukažem da atmosferu diktira većina. Da većina nije postupala ovako kako je postupala i da oni koji vode Skupštinu nisu postupali ovako kako su postupali, ovakva atmosfera se nikada ne bi izrodila. Takođe, želim da ukažem i na jednu strahovitu manipulaciju kojoj je pribegao, izgleda, frontmen vladajuće koalicije, odnosno vladajuće Srpske napredne stranke, a to je gospodin Marijan Rističević, koji je ovde podneo skoro 300 amandmana, mislim da je nekih
290 amandmana podneo, da bi ih onda sve povukao, što nije ništa drugo nego jedan najobičniji manevar da se na taj način potroši povlačenjem vreme za diskusiju. Koleginice Rašković-Ivić, ja vas molim, nadoknadiću vam vreme. Dao sam vam reč po amandmanu na član 123 koji ste zajedno podneli sa kolegama i koleginicama iz vaše poslaničke grupe. Evo, ja sam, molim vas da svoje izlaganje usmerite ka amandmanu na član 123. Gospodine predsedavajući, ja sam koristila svoje vreme, moje vreme sam koristila u vezi sa temom, možda je malo teško samo u vezi sa temom koristiti to vreme, pogotovo kada ste vi dali ljudima koji su bliski režimu ili koji su iz vladajuće koalicije da koriste svoje vreme kako god su hteli i da govore o čemu i o kome god su hteli. Sve jasno je potpuno da će se ova diskusija vrlo brzo prekinuti, da će se pristupiti glasanju i da mnoge stvari neće biti razjašnjene. Ali pošto vidim da mi preti opasnost da mi uzmete reč, rekla sam dovoljno i hvala na pažnji. Hvala. Na član 123 amandman je pod... Želite repliku? Jeste pomenuti, imate osnova za repliku, ali niste bili u sistemu. Sada ste u sistemu. Izvolite. Kolega Zukorlić, izvolite. Najmanje što sam priželjkivao jeste da mi non-stop na crtu izlaze dame. Zato sam danima i danima izbjegavao da odgovaram na direktne provokacije, ali očito postoje poslaničke grupe koje nemaju muškaraca i onda šalju dame na crtu i ja moram odgovoriti kako god to mogu da pokušaću biće ako Bog da, ne brini. Kolega Zukorlić, svaka treća ako Bog da, nemoj da brini. Molim vas da... Molim predsjedavajućeg da mi omogući da odgovorim i prethodnoj dami. Molim vas da odgovorite i da poštujete dostojanstvo Narodne skupštine. Zapravo ali... odgovaram, na moj način odgovaram. Molim vas da ove dvije minute da mi ne trošite, da kažem ono što bi bila sadržina odgovora na ovu provokaciju, ovu prozivku. Druga stvar, glavni zulum koji se nama Bošnjacima desio u Sandžaku je došao iz političke opcije gospođe Rašković Ivić. Mi nakon 10 godina ne možemo da saniramo posljedice tadašnje vlasti. To je bio otvoreni obračun sa Bošnjacima i prema islamskoj zajednici i prema našem školstvu i prema svim ostalim dakle, segmentima. Zato zaista bih zamolio da oni koji nemaju čiste ruke dok su ranije bili na vlasti da malo pripaze šta će reći, da pripaze koga će isprovocirati jer samo izazivaju lavinu koja se uglavnom politički sruši na njihovu glavu. Hvala. Kolega Zukorlić, omogućio sam vam repliku jer ste zaista bili, imate osnova koleginice Sanda Rašković-Ivić i daću vam, ali samo trenutak. Samo trenutak, koleginica Čomić je ukazala na povredu poslovnika i ima prioritet naspram replike. Kolega Zukorliću, omogućio sam vam da replicirate koleginici Sandi Rašković-Ivić jer je postojao osnov za to. Pomenuti ste bili u izlaganju direktno koleginice Sande Rašković-Ivić, ali vas molim da kada dobijete ta dodatna 2 minuta, poštujete dostojanstvo i narodnih poslanica i narodnih poslanika i Narodne skupštine i da odgovaramo sa argumentima. Koleginice Čomić, izvolite, povreda poslovnika. Zahvaljujem, potpredsedniče, i zahvaljujem vam i na pokušaju da ipak u dijalogu narodnog poslanika prizovete poštovanju odredbi poslovnika i da tako poštujete i odredbu 27 i član i odredbu 107, zbog toga što je nedopustivo govoriti ovde jezikom diskriminacije, diskvalifikovati bilo žene, bilo muškarce. Hipotetički, ovde bi bilo vrlo emotivnih reakcija kada bih pitala da li su tačne glasine o tome ko od ljudi na javnim poslovima tuče žene.
i to bi bilo nedopustivo. Zbog toga što je to pitanje koje nije tema na raspravama i debati koja se vodi u Narodnoj skupštini. Ali svima nama treba da bude tema nepristajanje na rečnik verbalnog nasilja i pokušaj omalovažavanja narodnih poslanika po osnovu toga da li su žene ili muškarci. Nismo čuli ni jednom, ni od jedne žene, a ima nas u ovoj skupštini 85, jednu jedinu reč kojom bi se usudila da joj padne na pamet da bilo kog muškarca omalovaži zbog njegovog slučajnog rođenja kao muškarca. Ovde smo to čuli od narodnog poslanika Zukorlića nekoliko puta, on je valjda tako navikao. Zato što ga puštaju da žene omalovažava, ja ne znam da li neko i tuče, puštaju ga da žene vređa, to u Narodnoj skupštini ne može da radi. Svima koji za to navijaju i koji mu zbog toga aplaudiraju, ista replika. To je sramota. Hvala vam. Mislim da ste kroz ukazanu povredu poslovnika i sami konstatovali da sam na određeni način sugerisao kolegi Zukorliću i zaista ne želim da verujem da je kolega Zukorlić imao nameru bilo kakvog i nameru i cilj za bilo kakvim nasiljem, ali sam ga ipak zamolio da kroz uvažavanje poslovnika o radu Narodne skupštine poštuje i poslanice i poslanike Narodne skupštine Republike Srbije. Kolega Zukorlić, povreda poslovnika. Koleginice Rašković Ivić, dobit ćete reč, ali prioritet ima povreda poslovnika. Izvinite. 104, molim vas. U sistemu ste svakako, ne brinu. Dakle, ne mogu da vjerujem da sam bio nerazumljiv. Pominjao sam dame upravo ukazujući na moje poštovanje i na činjenicu da zbog toga što sam u prilici da odgovorim damama, ja zapravo donekle su mi vezane ruke. I ja ne mogu da shvatim da je to uvreda. Ne mogu da shvatim gdje je to uvreda. A pogotovo ovo permanentno isticanje verbalnog nasilja. Ne mogu da shvatim, vi grimasama, dakle cijeli dan kada se ja obraćam i nekakve grimase kao dama, ne mogu da shvatim da zapravo to sebi dopuštate, to nije nasilje, vaše provokacije nisu nasilje, neistine koje iznosite nisu nasilje, a sve ono što se vama odgovori adekvatno jeste nasilje. U mom vaspitanju, u mojoj kulturi ne postoji psovka, ne postoji vulgarnost i to od mene nikada nećete čuti. Ali istina koja eventualno boli, e pa to postoji u sve ograde uz puno nastojanja da nikoga ne uvrijedi. Hvala. Kolega Zukorliću, da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi poslovnika? Zahvaljujem. Povreda poslovnika, narodna poslanica Gordana Čomić, izvolite. Zahvaljujem. I ponavlja se, i zbog toga vas podsećam na član 27 i član 107 i član 104 poslovnika Narodne skupštine. Diskriminacija zabranjena zakonom u Srbiji je ophođenje prema drugima na osnovu njihovog ličnog svojstva. Taj zakon je na snazi u Republici Srbiji i mi smo dužni da nadziremo kontrolu primene tog zakona. Kada neko kaže ja se suzdržavam zato što je ona žena, ona ne razume da je to diskriminacija i da me svaku ženu, ne mene ili moju koleginicu, nego svaku omalovažava na osnovu ličnog svojstva. Ni od jedne žene u ovoj Narodnoj skupštini niste čuli rečenicu ja razumem da je on siroma nemoćan muškarac. Ja razumem da on siroma nije bio voljen u detinjstvu zato što je bio dečko. Ja ne razumem zato što niko nije steo s njim da se igra kao s dečkom. Kad čujete te rečenice, onda razumete šta je diskriminacija, jer su nedopustive i zabranjene i omalovažavaju muškarce na osnovu njihovog ličnog svojstva. Strašno je
da se smejemo rečenicama koje istim tempom i istim duhom omalovažavaju žene samo zato što su žene. Svaka vrsta vašeg dobacivanja utvrđuje me u uverenju da je narodni poslanik Zukorlić vašom iskrenom podrškom sprema na diskriminaciju. Koleginice Čomić, shvatio sam da kolega Zukorlić naprotiv želi da uputi izvinjenje jer je pogrešno protumačen i pogrešno shvaćen. Nisam shvatio da, ponavljam, je njegov cilj bio bilo kakvo nasilje, čak i verbalno nasilje. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi poslanika? Ne. Zahvaljujem. Povreda poslanika, narodna poslanica Maja Gojković, izvolite. Molim vas, ponovo se prijavite. Izvolite. Smatram da su povređeni članovi 103 i 104 i da je koleginica Čomić zloupotrebila povredu poslanika da bi iskazala svoje lično mišljenje i njen lični osjećaj. Poslanik Zukorlić je poslanik kao i svih 250 poslanika. Ima pravo da se javi po povredi poslanika, ima pravo da replicira. I ćutao je nekoliko dana i nije reagovao na provokacije i uvrede. Ako ćemo jednakost, onda Zukorlić ima pravo da odgovori i poslaniku i poslanici. Ako ćemo jednakost i ako ćemo da govorimo ime svih žena, zahvaljujem se poslanici Gordani Čomić i onim poslanicama koje su tapšale i odobravale Saši Raduloviću i drugim poslanicima koji su se na uvredljiv, nepristojan način, koji su me maltretirali 2,5 dana samo zato što sam žena. Samo zato što sam žena na mestu predsednika Narodne skupštine Republike Srbije i to su svi videli. I onda je to simpatično. I onda je to simpatično i onda to nije za osudu. I kada se napadne Mira Čekerevac, onda to nije za osudu. Onda se sedi i u sebi se slaže. Gospodin Zukorlić nije uvredio sve žene u ovom parlamentu. On je rekao da nema muškaraca poslanika u vašim redovima i nema ih. Neka kamera pokaže, evo ja ću ustati, gde su poslanici muškog roda u klupama Demokratske stranke. Nema ni jednog. Vaš četiri ste žene. I nas nisu uvredili. Niste nas uvredili, gospodine Zukorliću. Lično bih reagovala kada bi osetila mržnju u vašim rečima prema ženom. Zahvaljujem, koleginice Gojković. I ja ću stati u njegovu odbranu. Ovog puta... Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi poslanika? Ne. Obzirom da smatram da smo se udaljili od teme, shodno članu 112, dajem pauzu od 2 minuta, nakon toga vraćamo se na raspravu po amandmanima.
Nastavljamo sa radom. Koleginice Rašković Ivić. Izvolite. Samo se još jednom prijavite, molim vas. Hvala gospodine predsedavajući. Ja bih htela da odgovorim gospodinu Zuku Orliću na to da su Bošnjaci u Raškoj oblasti, kako ja volim da kažem, iako naravno uvažavam i naziv Sandžak, više volim Raška oblast, jer ja sam Rašković... Koleginice Rašković-Ivić, ja sam mislio da ćete vi da govorite po amandmanu, a malo čas sam shodno članu 109... Ja neću voditi dijalog, vodit ću sednicu u skladu sa Poslovnikom. Dakle, dao sam vam reč po amandmanu. Da li želite da govorite... Da li želite da govorite... Ne želite da govorite po amandmanu. Na član 123 amandman je podneo narodni poslanik Milan Lapčević. Da li neko želi reč? Ne, zahvaljujem. Na član 123 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Maja Videnović. Da li neko želi reč? Ne. Pauza je bila da bi nastavili da se vratimo... Znači, shodno članu 112, dali smo pauzu da bi se vratili na raspravu po amandmanima i evo upravo iščitavamo amandmane, tako da nismo mogli učiniti bilo kakvu povredu poslovnika. Idemo dalje. Na član 123 amandman je podneo narodni poslanik Dejan Nikolić. Da li se neko javlja za reč? Ne. Na član 123 amandman je podneo narodni poslanik Dragan Jovanović. Da li se neko javlja za reč? Ne. Na član 123 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić, profesor dr. Miladin Ševarlić. Da li se neko javlja za reč? Ne. Na član 123 amandman je podneo narodni poslanik magistar Goran Čabradi. Da li se neko javlja za reč? Ne. Na član 123 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Šulkić i Gorica Gajić. Da li se neko javlja za reč? Ne. Na član 123 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milorad Mirčić, Vjerica Radeta, Miljan Damljanović. Da li se neko javlja za reč? Ne. Na član 123 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Zoran Živković, Sonja Pavlović i Jovan Jovanović. Na član 123 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nataša Jovanović, Zoran Krasić i Nikola Savić. Na član 123 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Balint Pastor, Elvira Kovač i Zoltan Pek. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj, informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 123 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Na član 123 amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Žigmanov. Amandman kojim se posle člana 123 dodaje novi član 123a, podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 124 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Na član 124 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 124 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nikola Savić, Dubravko Bojić, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milorad Mirčić i Sreto Perić. Amandman koji se posle člana 124 dodaje novi član 124a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 125 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Na član 125 amandman je podnela narodna poslanica Vesna Marjanović. Na član 125 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 125 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Balint Pastor, Elvira Kovač i Zoltan Pek. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatili su amandman, na Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Amandman koji se posle člana 125 dodaje novi član 125a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 126 amandman podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Na član 126 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 126 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nikola Savić, Dubravko Bojić, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milorad Mirčić i Sreto Perić. Amandman koji se posle člana 126 dodaje novi član 126a podneo narodni poslanik Saša Radulović.
Na član 127 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Branka Stamenković, magistar Goran Čabradi, zajedno Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić, prof. dr. Miladin Ševarlić, zajedno dr. Sanda Rašković Ivić, dr. Dina Vukomanović, Đorđe Vukadinović i zajedno Dejan Šulkić, Gorica Gajić i Milan Lapčević, zajedno Aleksandra Jerko, Balša Božović i Maja Videnović i zajedno Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Zoran Živković, Sonja Palović i Jovan Jovanović. Koleginice Gajić, nemate vremena više, ni vi, ni gospodin Lapčević. Nemate vremena po amandmanu. Izvolite. Reklamiram povredu Poslovnika, član 27, po kojem ste dužni da se starate o primjeni Poslovnika, koji vrlo precizno navodi da je amandmanska rasprava u trajanju do 10 sati. Pre sat vremena je ona prekinuta i vi meni ni po ovom mom amandmanu, koji ste malo pre pročitali, niste dali reč, iako u elektronskoj evidenciji parlamenta smo imali više od 200 minuta, odnosno više od 4 sata za nastavak rasprave po amandmanima. Nisam dobila obrazloženje kojom se to računicom došlo do podatka i do zaključka da ne postoji više vreme za amandmane. Dakle, nije u pitanju personalno računanje preostalog vremena, već službeno računanje po tenderu koje je uspostavljeno ovde i obezbeđen sistem elektronski za merenje vremena. Dakle, ovaj parlament u službi koji služi tome da meri vreme je jasno rekao da imamo više od 200 minuta, odnosno više od 4 sata za raspravu. Vi uporno preskačete i ne dajete nam reč, niste mi neposredno pre ovoga dali ni da istu ovu opasku, odnosno kršenje poslovnika s vaše strane obrazložim. Ja insistiram i zbog nas poslanika i zbog javnosti da nam saopštite po kojoj to računici je bilo ko od vas koji predsedava, pa i vi, došao do zaključka da mi nemamo više amandmansko vreme kad elektronski sistem izričito pokazuje da imamo više od 4 sata vremena. I molim vas da, iako niste radi da nas možda slušate, toliko se strpite, izdržite i dozvolite da obrazložimo amandmane. Zakon o visokom obrazovanju nismo ni načeli u raspravi. Možda nekome to ide na ruku, pokazat će se kome, ali dozvolite da naše pravo iskoristimo. Pitanje koje ste pokrenuli i ukazali na povredu poslanika član 27, već je dobijen odgovor na to pitanje nakon konsultacija sa tehničkom službom od strane predsednice Narodne skupštine Republike Srbije. Nemam nameru da ponavljam, poštovaću ono što je rekla i predsednica, ponavljam uz vrlo precizno jasne informacije koje je dobila od tehničke službe. Ukoliko imate neke nedoumice, izvolite, razgovarajte sa predsednicima tehničke službe. Na meni je da poštujem poslovnik i da nastavimo dalje da radimo. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje? Zahvaljujem. Povreda poslovnika, Radoslav Milojičić, izvolite. Gospodine Milojičiću, reklamiram član 108 da se u redu na sednici stara predsednik Narodne skupštine. Ne razumem zašto su nervozni, koleginica Tepić nije reklamirala taj član. Koleginice Tepić, ja vas volim. Gospodine Milićeviću, da li ja mogu da nastavim? Da vodim sednicu, naravno, gospodine Milićeviću. Pa 35 sekundi mi je otišao reč, nisam progovorio. Evo, prijavite se ponovo. Hvala, drago mi je da ste uspeli da se izborite sa pritiskom vladajuće većine koja ovde uliče na vas da mi ne date reč. Reklamiram član 108 da se u redu na sednici Narodne skupštine stara predsednik Narodne skupštine i ne znam zašto ste nam, da ne kažem neku grublju reč, oduzeli vreme celokupnoj opoziciji. Ja znam da premijerka ne sme sutra da dočeka četvrtak u Skupštini i znam da zbog toga želite da se ova sednica završi što pre, ali gospodine Milićeviću, molim bar vas da to ne radite i ne učestvujete u tome. Ako to radi Srpska napredna stranka, nema potrebe da svi budete slepi poslušnici Srpske napredne stranke jer smo mi u pravu. I molim vas, dokažite nam nekim dokumentom da nismo u pravu. Ne možete prosto da nam oduzmete vreme. Ne vi lično.
nego predsedavajući i predsednica Narodne skupštine, koja je sad otišla i ostavila vas. To prvo nije fair, drugo, mi se ne nalazimo na pijaci, nego u parlamentu. I treće, nećemo dozvoliti da to radite. Mislim, ne znam zaista šta da kažem grublje, a da budem pristojan, sem toga, to nije fair. Imam 2 minuta da obrazložim povredu Poslovnika i nemate pravo da mi oduzmete reč, bez obzira što je gospodin Martinović preko puta... Kolega Milojičić, nema razloga da se obraćate gospodine Martinoviću, obraćajte se meni... Obraćam se vama i vidim šta radi gospodin Martinović, nastavite kada god se neko iz opozicije javi za reč. Molim vas da nam dokumentujete koliko opozicija ima vremena i koliko je ostalo. Hvala. Je li to jedino pitanje koje imate? Malo čas sam već dao odgovor na to postavljeno pitanje, a odgovor je vrlo precizno i jasno nakon konsultacija, ponavljam, sa tehničkom službom dala predsednica Narodne skupštine. Smatram da nisam povredio član Poslovnika na koji ste ukazali. Da li želite da se Skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi Poslovnika? Ne pratite me, ali zahvaljujem. Povreda Poslovnika, narodni poslanik Marijan Rističević, izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, reklamiram član 107, član 109, dostojanstvo Narodne skupštine i izricanje opomene. S obzirom da je gospođa Marinika narušavala red na sednici, dobacivanjem više puta i tako dalje, pre nego što ste dali reč i govorila, vi ste shodno Poslovniku trebali da i joj izreknete meru opomene. Ja nisam zato da preterano kažnjavate poslanika opozicije, ali povreda dostojanstva. Vi ste svakako predsedavali i svakako znate da smo po obrazloganju amandmana došli do broja 495. To je sigurno. Puta 2 minuta, to je negde 990 minuta. Rasprava u pojedinostima, u obrazlaganju amandmana, može da traje 600 minuta, odnosno 10 časova. I svi koji su završili osnovnu školu. Nisu svi. I makar 4 razreda osnovne škole. Nisu svi. Pa čak i oni, poput mog kolega poljoprivrednika, koji su kupili diplomu u Makedoniji. Mogu da izračunaju da je rasprava mogla da se završi na 300. amandmanu. Ali ima nas koji smo štedili vreme i oni koji su odustali od obrazlaganja, i zato smo umesto na 300. amandmanu završili diskusiju u pojedinostima na 495. amandmanu. Kad neko zlonamerno tumači matematiku, to je povreda dostojanstva, treba ga vratiti u osnovnu školu zajedno sa svojim liderom, ali kako je neko bio veran stranci svojoj, tako je veran i školskoj spremi. Hvala. Kolega Rističeviću, da li... Polako, čemu nervoza? Sve u redu. Sve u redu, čemu nervoza? Dobit ćete reći, polako. Molim vas da sednete, polako. Kolega Rističeviću, da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi Poslovnika? Zahvaljujem. Koleginice Rašković Ivić, vi ste prvi u elektronskom sistemu, da li ste se javili? Zahvaljujem. Kolega Jovanoviću, povreda Poslovnika, izvolite. Zahvaljujem se, predsedavajući, i reklamiram član 27 Poslovnika, imajući u vidu da se sada u zadnje vreme dešava nešto što se ne sme dozvoliti u ovoj Skupštini. Pre svega, svaki narodni poslanik mora da zna Poslovnik. Onaj ko ne zna Poslovnik, to je njegov problem. Ali onaj ko zna Poslovnik, a zloupotrebljava Poslovnik, onda to podrazumeva da morate da reagujete. A reakcija podrazumeva primenu odredaba Poslovnika, i to dosledno. I to ne samo opomenom, već i sankcijama koje Poslovnik propisuje. Ovde imamo i te kako flagrantna kršenja Poslovnika, koja podrazumevaju da se vrši opstrukcija rada ovog parlamenta. Mislim da ni u kom slučaju naš odnos prema parlamentu, a samim tim i odnos prema građanima, ne sme da bude takav da slika iz ovog doma ode na način kako ne treba da ide, a to je urušavanje dostojanstva ovog doma i povreda dostojanstva građana koji su nas delegirali i birali da budemo ovde. Ja vas molim da o tome u buduće vodite računa i da zloupotrebe, u ovom slučaju procesnih ovlašćenja, a to su poslovnička ovlašćenja, strogo kažnjavate. Zahvaljujem.
Zahvaljujem, kolega Jovanoviću. Mogu da se složim sa... Ja sam vas jako dobro video, u elektronskom sistemu ste, dobit ćete reč onog trenutka kada... Znači, pre vas prijavljen kolega Vladimir Đurić, Marinika Tepić, koleginica Maja Gojković. Dobit ćete reč svakako, ali dozvolite da objasnim kolegi Jovanoviću. Zahvaljujem. Kolega Jovanoviću, mogu da se složim sa vama u jednom delu vašeg izlaganja, ali u drugom delu ne mogu, jer nemam nameru da držim instruktažu kada je reč o poznavanju poslovnika o radu Narodne skupštine. To svakako nije moj posao, nije moja obaveza, nije moja odgovornost. Sa druge strane, to je odgovornost naravno svakog narodnog poslanika pojedinačno. Sa druge strane, nemam nameru ni da merim vreme koliko je koja poslanička grupa potrošila ili nije potrošila. To je na tehničkoj službi, a na predsednici Skupštine, nama kao predsedavajućima je da saopštimo vrlo precizne i jasne informacije koje dobijamo od nadležnih organa i nadležnih službi, oprostite. Tako da smatram da nisam povredio poslovnika. Vas pitam da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi poslovnika? Ne. Povreda poslovnika, narodni poslanik Vladimir Đurić, izvolite. Zahvaljujem. Iz poštovanja prema Narodnoj skupštini ove države i iz krajnjeg patriotizma, ja ću prijaviti povredu poslovnika član 158 stav 4. Vrlo je prosta i jednostavna stvar, nema nikakve komplikovane matematike. U članu 158 u stavu 4 piše da svaki podnosilac amandmana ima pravo da obrazloži svoj amandman u trajanju do 2 minuta, ali da ukupno vreme obrazlaganja svih amandmana od strane svih podnosilaca bilo koje poslaničke grupe ne može trajati duže od 10 časova, dakle 600 minuta. Teorijski gledano, 300 amandmana bismo odbranili ako bismo maksimalno 2 minuta branili svaki amandman. Uvaženi kolega Rističević, kada se javi i potroši 10 sekundi da neće obraniti amandman, sistem mu skine 10 sekundi od poslovnikom predviđenih 600 minuta. Na takav način, mi smo do 13.59 potrošili 342 minuta od predviđenih 600. U 14.08 i u 14.56 na e-parlamentu, u oficijalnom elektronskom sistemu ovog uvaženog doma, stoji da je vreme preostalo za branjanje amandmana 257 minuta i 43 sekunde. I taj podatak stoji već sat vremena na e-parlamentu. Dakle, uskraćivanjem prava poslanicima da u preostalih 257 minuta brane svoje amandmane, obrazovni zakoni ove zemlje biće usvojeni nezakonito, jer će se rasprava o njima održati nezakonito. Uvaženi ministre, budite svesni da će iz ove skupštine sistemski obrazovni zakoni iz navedeni... Kolega Đurić, nemojte da se bavimo teorijom, dajte da poštujemo poslovnik o radu Narodne skupštine Republike Srbije i upravo shodno poslovnik o radu Narodne skupštine Republike Srbije, vrlo precizno i jasno ste dobili odgovore. Zahvaljujem. Vrlo precizno i jasno ste dobili odgovore na pitanja koja ste postavili. I ja zaista nemam nameru da ponavljam odgovor već nekoliko puta. Ukoliko imate bilo kakvu nedoumicu, bilo kakva potpitanja, izvolite, imate tehničke službe. A obzirom da niste u sistemu, ja ne mogu ni da vas pitam da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni ukazanoj povredi poslovnika. Toliko o poštovanju Narodne skupštine i ovog doma. Koleginica Marinika Tepić, povreda poslovnika, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući, i smatram da ste povredili član 27 i 108 poslovnika o radu Narodne skupštine time što niste ukazali prethodnom, odnosno predprethodnom govorniku kada je pokušao da insinuira i da vređa i dostojanstvo nas narodnih poslanika, da ne znamo da računamo ili da ličimo na one koji nisu završili ni osnovnu školu. Ja ne spadam u poslanike koji su ikada pokušavali da opstruišu rad parlamenta, šta više i u ovoj raspravi sam bila izuzetno konstruktivna i zbog toga mi je žao što nismo stigli da raspravljamo o amandmanima na jedan dobar način. Dakle, želim to naprosto da bude jasno. Ono što mene brine je što smo mi u elektronskom sistemu imali jedan podatak, a što smo od predsedavajuće dobili drugi podatak.
mi sledećeg utorka ulazimo u redovno zasedanje. Biće jako puno posla u poslednjem kvartalu ove godine, naročito. Ja vas molim, tražila sam od vas, mimo mikrofona što se čulo, da nam dostavite podatke kako se došlo do izračunavanja vremena, da sada imamo nula vremena za amandmane. Meni je to važno da znam za sledeći put kako da se ponašamo i kako se računa to vreme. Dakle, zaista me zanima kako se došlo do tog podatka da bismo naprosto znali kako da se ponašamo, a ne da nam se samo u minut pre isteka amandmanskog vremena to saopšti. Ovo je pritom sednica na kojoj smo imali samo dva zakona. Šta će biti sa sednicama gde ćemo imati preko 20, 30, 40 tačaka dnevnog reda kao što je bio slučaj u prethodnom periodu i zasedanju u ovom mandatu. Ja samo tražim da čujem način kako se došlo do ovog vremena i šta se desilo od toga da od 4 sata koliko je pokazivao je parlament, mi imamo nula vremena. Ponašat ćemo se naravno u skladu sa Poslovnikom o radu Narodne skupštine Republike Srbije. U svemu onome što ste rekli, složit ću se sa vama u jednom, a to je da je pred nama dosta posla i predlažem da nastavimo sa radom. Pre toga je još jedna povreda Poslovnika. Narodna poslanica Maja Gojković, izvolite. Žao mi je što moram da se javljam i da učestvujem u ovoj destrukciji parlamenta i ovome što se dešava. Ispane da sam ista kao i opozicija koja namerno ovde dovodi u zabludu građane Srbije. I izuzetno mi je žao. Evo ovde piše i u članu 35 kome odgovara generalni sekretar za one koji obmanjuju javnost. I ako je generalni sekretar nešto pogrešila ili neka služba, o tome ćemo razgovarati. Ona odgovara predsedniku parlamenta, zadužena je za rad službe, ona odgovara i svim poslanicima. I nemojte ovde da izmišljate, da nemam prava da kažem generalnom sekretaru šta kada treba da proveri za vašu dobrobit. Tri dana ovde raspravljamo i sami znate, potpredsednik parlamenta je Gordana Čomić. Ima jednaku odgovornost kao i predsednik parlamenta, kao i svi potpredsednici parlamenta. I namerno izašla iz sale zato što je potvrdila još na početku ovog zasedanja koliko može da prođe i koliko sati traje rasprava. I ovo je jako ružno što radite. Jako ružno. Jako ružno. Pravite se da ne znate koliko traje rasprava. U osnovnoj školi deca znaju da izračunaju koliko traje rasprava. I nemojte da zloupotrebljavate povredu poslovnika ako ne znate drugo. I molim predsedniče, vodite sednicu, namerno sam se sklonila, da pokažem kako nije važno ko vodi sednicu. Oni će maltretirati ovde svakog. Svakog ko pokušava da poslovnik striktno sprovodi. I nemojte da se bojite uopšte, neće vam se ništa desiti ako sprovodite poslovnik i ako izričete kazne. Jer drugi način, osim smanjenja plate, druga strana ne može da razume. Kaže sloboda govora. Ma kakva je ovo sloboda govora? Povreda poslovnika, sloboda govora. Zloupotrebe. Pokažite mi samo koja je to neposredno učinjena povreda poslovnika u poslednjih sat vremena. Slažem se sa vama u onome što ste rekli, a pre svega u rečenici sa kojom ste završili vaše izlaganje, a tiče se da smo uglavnom kroz povredu poslovnika i danas i tokom prethodnih dana mogli čuti uglavnom replike i obraćanje ili poslanicima ili predsedavajućim. I obzirom da je elektronski sistem prilično popunjen, a da smo se mi ponovo udaljili od tačke dnevnog reda, ja ću bez straha, kako vi kažete, jer ja nemam straha, shodno članu 112 dati pauzu od minut, a onda ćemo nastaviti po amandmanima. Nastavljamo sa radom. Na član 128 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković.
Na član 128 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 128 amandman je podnela narodna poslanica Vesna Marjanović. Na član 128 amandman su zajedno... Kolega Milojičiću, jako dugo ste već poslanik i poznajete poslovnik. Dakle, pauza je shodno članu 112 da bi nastavili da radimo po dnevnom redu. Na član 128 amandman su zajedno podneli... Izvinjavam se, ko se javio po amandmanu? Da ima vreme, koleginica Jerko bi sigurno dobila reč. Na član 128 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 128 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Balint Pastor, Elvira Kovač i Zoltan Pek. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj, informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Amandman kojim se posle člana 128 dodaje novi član 128a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 129 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nikola Savić, Dubravko Bojić, Zoran Krasić, Vjerica Radeta, Milorad Mirčić i Sreto Perić. Na član 129 amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Žigmanov. Amandman kojim se posle člana 129 dodaje novi član 129a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 130 amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Orlić. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj, informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 130 amandman podneo narodni poslanik Dušan Milisavljević. Na član 130 amandman podnela narodna poslanica Branka Stamenković, Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj, informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Amandman kojim se posle člana 130 dodaje novi član 130a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman kojim se posle člana 131 dodaje novi član 131a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 132 amandman je podneo narodni poslanik magistar Goran Čabradi. Amandman kojim se posle člana 132 dodaje novi član 132a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 133 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici magistar Goran Čabradi, zajedno Boško Bradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić, prof. dr. Miladin Ševarlić, zajedno Dejan Šulkić, Gorica Gajić, Milan Lapčević, zajedno Aleksandra Jerkov, Balša Božović, Maja Videnović i zajedno Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Zoran Živković, Sonja Pavlović i Jovan Jovanović. Amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković na član 133. Na član 133 amandman je podnela narodna poslanica Vesna Marjanović. Amandman koji se posle člana 133 dodaje novi član 133a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 134 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Vesna Marjanović, zajedno Boško Bradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić, prof. dr. Miladin Ševarlić, zajedno Aleksandra Jerko, Balša Božović i Maja Videnović, zajedno Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Zoran Živković, Sonja Pavlović i Jovan Jovanović. Na naziv član 134 amandman je podneo narodni poslanik magistar Goran Čabradi. Poslovnik? Izvolite, povreda poslovnika. Gospodine Milićeviću, reklamiram član 105, ja vas zaista molim. Tri puta koleginica Maja Videnović, Aleksandra Jerkov, čitate ih, one hoće da se jave za reč. Kolega Milojičiću, zahvaljujem, razumeo sam šta želite da pitate. Dakle, ukazujete na povredu poslovnika na koju je malo čas ukazano već više puta. I u prvoj rečenici sam shvatio šta želite, tako da mi je bilo sasvim dovoljno. Dobili ste obrazloženje kada je reč o vremenu, vašoj poslaničkoj grupi nije preostalo vreme za raspravu pojedinostima, odnosno po amandmanima. Ukoliko imate bilo kakve nejasnoće, izvolite, imate generalnog sekretara i tehničku službu. Na član 134 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Amandman koji se posle člana 134 dodaje novi član 134a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 135 amandman podnela narodna poslanica Ljupka Mihajlovska. Amandman koji se posle člana 135 dodaje novi član 135a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 136 amandman je podnela narodna poslanica Ljupka Mihajlovska.
Na član 136 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Amandman kojim se posle člana 136 dodaje novi član 136a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 137 amandman je podnela narodna poslanica Ljupka Mihajlovska. Amandman kojim se posle člana 137 dodaje novi član 137a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 138 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj, informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Amandman kojim se posle člana 138 dodaje novi član 138a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 139 amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Žigmanov. Na član 139 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Koleginice Papuga, imate vreme, izvolite. Da, hvala vam. Imam svakako vreme i za amandman. Pa ništa, samo smo menjali, predložili smo promenu u ovome u stavu 5, da ako se jezik izvodi na jeziku nacionalne manjine, znači ako je škola na jeziku obrazovanja od 1. do 8. ili recimo u gimnaziji, nastava se izvodi samo na jeziku nacionalne manjine, a srpski jezik je jezik koji je obavezni u školi, da nastavnici koji konkurišu i da uslov za primanje u radni odnos bude taj da nastavnik, profesor, učitelj zna i da govori jezik nacionalne manjine na kojem se izvodi nastava. Jednostavno smo to predložili iz razloga što Liga socijaldemokrata Vojvodine odavno predlaže da se u škole, u mešovite sredine, posebno u Vojvodini, uvede jezik društvene sredine, koji je do tamo 1989. godine bio normalno u svim školama, u mešovitim sredinama i u onim koji su bile homogene sredine, učio se jezik društvene sredine. Tako da i sada predlažemo, možda u onim drugim zakonima koji će biti prateći ovome, da se uvede jezik društvene sredine, jer je to jako važno zbog multikulturalnosti koja se možda pomalo i gubi i nikome nije na odmet da nauči jezik svog komšije. Tako da, eto, predlažemo i ovde da bi profesor, nastavnik koji radi u školi gde se nastava izvodi na jeziku nacionalne manjine, znao taj jezik. Zahvaljujem. Amandman kojim se posle člana 139 dodaje novi član 139a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman kojim se posle člana 140 dodaje novi član 140a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 141 amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Žigmanov. Amandman kojim se posle člana 141 dodaje član 141a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 142 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj, informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 142 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Amandman koji se posle člana 142 dodaje novi član 142a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 143 dodaje novi član 143a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 144 dodaje novi član 144a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Na član 145 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nikola Savić, Zoran Krasić i Milorad Mirčić. Na član 145 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dubravko Bojić, Vjerica Radeta i Sreto Perić. Amandman koji se posle člana 145 dodaje novi član 145a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 146 dodaje novi član 146a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 147 dodaje novi član 147a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 148 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Zoran Živković, Sonja Pavlović i Jovan Jovanović. Amandman koji se posle člana 148 dodaje novi član 148a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 149 dodaje novi član 149a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 150 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić i zajedno Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović.
Na član 150 amandman je podneo narodni poslanik magistar Goran Čabradi. Na član 150 amandman su zajedno podneli narodni poslanici dr. Sanda Rašković Ivić, dr. Dijana Vukomanović i Đorđe Vukadinović. Koleginice Rašković Ivić, samo trenutak. Samo trenutak, molim vas da promenim vreme. Samo trenutak. Piše da nema više. 6:20. 6 minuta, 20 sekundi, izvolite. Hvala. Ja bih htela u ime naše poslaničke grupe da kažem nešto o ovom našem amandmanu koji tretira uvođenje određenih odredbi Aleksinog zakona u ovaj predlog zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Već sam rekla da je vršnjačko nasilje izbegnuto da se upotrebljava kao termin, što naravno nije dobro. Međutim, ono što mi ovde tražimo jeste pooštravanje sankcija vezano za gubitak licence. Za one koji su odgovorni jednim delom i za pojavu tog vršnjačkog nasilja. Ja moram da podsetim građane Srbije, a i vas ovde sve u sali, da je razredna starešina pokojnog dečaka Alekse pravdala i pokrivala one koji su ga maltretirali i koji su na neki način doveli do njegovog samoubistva. Ta gospođa, ta žena koja je prosvetni radnik, ne samo da nije sankcionisana, nego je ona i napredovala i ona je danas edukator. Ona je danas edukator prosvetnih radnika. Da se ovo ne bi ponavljalo, naša poslanička grupa smatra da tu moramo da budemo zakonski veoma strogi da bi predupredili ovakve tragične događaje i da bi smrt malog Alekse imala neki smisao ako se uopšte može govoriti o smislu smrti jednog deteta. Zahvaljujem. Na član 150 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Amandman kojim se posle člana 150 dodaje naslov i član 150a podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Amandman kojim se posle člana 150 dodaje novi član 150a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman kojim se posle člana 151 dodaje novi član 151a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 152 amandman podneo narodni poslanik magistar Goran Čabradi. Na član 152 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 152 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 152 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Zoran Živković, Sonja Palović i Jovan Jovanović. Amandman koji se posle člana 152 dodaje novi član 152 podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 153 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 153 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici magistar Goran Čabradi, zajedno Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić i zajedno Aleksandra Jerko, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 153 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Šulkić, Gorica Gajić i Milan Lapčević. Amandman kojim se posle člana 153 dodaje novi član 153a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 154 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Na član 154 amandman sa ispravkom su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 154 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Amandman koji se posle člana 154 dodaje novi član 154a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 155 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić i zajedno Aleksandra Jerko, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 155 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Šulkić, Gorica Gajić i Milan Lapčević.
Na član 155 amandman su zajedno podneli narodni poslanici dr. Sanda Rašković Ivić, dr. Dijana Vukomanović i Đorđe Vukadinović. Reč ima narodna poslanica Sanda Rašković Ivić. Izvolite. Hvala gospodine predsedavajući. Mi smo ovim amandmanom želeli da ispravimo jednu vrstu nepravde i diskriminacije koja se sprovodi prema veroučiteljima i pokušali smo da popravimo njihov radno-pravni status. Naime, veroučitelji, oni zasnivaju radni odnos sa školom u trajanju od 12 meseci i to se ponavlja svake godine. Ti ljudi, mladi ljudi, a njih je 1500 u ovoj državi, a to znači 1500 porodica, ne mogu da žive normalno, ne mogu da uzmu kredit, ne mogu da uzmu kredit ni za šporet, a kamoli neku vrstu ozbiljnijeg kredita, i ta jedna vrsta stalne nesigurnosti svakako nije dobra ni po čije nerve. Ono što smo mi predložili jeste da se njima zasnuje neka vrsta probnog radnog odnosa u trajanju od 12 meseci, tako da i škola, a i verska zajednica ili crkva mogu jasno i dobro da vide kakav je taj veroučitelj, odnosno kakva je on osoba, da li on tu nastavu radi onako kako bi trebalo, i da onda posle toga ti ljudi imaju pravo da zasnuju stalni radni odnos. Ja ponavljam da je velika šteta i da je velika nepravda da se ljudi, bilo koji, pa i evo i veroučitelji, drže u ovakvom jednom statusu kao čardak ni na nebu ni na zemlji, i da se vrši jedna trajna diskriminacija prema njima i od njih pravi neka vrsta prosvetnih radnika drugog reda. Zahvaljujem. Reč ima ministar Mladen Šarčević. Izvolite. Da. Ja mislim da sam više puta već napomenuo da je sad samo tehnički problem da se to materializuje na način kako ste i vi rekli, kako sam i ja rekao u javnim raspravama. Imamo kočnicu vezano za zakon o zabrani zapošljavanja, koji je još privremeno na snazi, a 15 godina status je mogao da im se promeni još od 2002. do kraja 2014. Ja sam bar prvi ministar koji je obećao da ću doći u ovaj dom, ako budem ovde, sa izmenama dopuna ovog zakona, da bi se tim ljudima upravo ovo desilo. To sam obećao i na više mesta i stojim iza toga. Zahvaljujem, ministre. Koleginica Sanda Rašković Ivić, imate vreme. Samo želim da kažem da držimo ministra za reč što se tiče ne samo ovog, ali u ovom slučaju ovog pitanja. Zahvaljujem. Na član 155 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Sreto Perić i Vjerica Radeta. Amandman kojim se posle člana 155 dodaje novi član 155a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman kojim se posle člana 156 dodaje novi član 156a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 157 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić. Amandman koji se posle člana 157 dodaje novi član 157a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 158 dodaje novi član 158a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 159 dodaje novi član 159a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 160 amandman je podneo narodni poslanik magistar Goran Čabradi. Na član 160 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 160 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Šulkić, Gorica Gajić i Milan Lapčević. Amandman koji se posle člana 160 dodaje novi član 160a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 161 dodaje novi član 161a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 162 dodaje novi član 162a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Amandman kojim se posle člana 163 dodaje novi član 163a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Na član 164 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Na član 164 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Milisavljević. Amandman koji se posle člana 164 dodaje novi član 164a podneo narodni poslanik Saša Radulović.
Na član 165. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, dr. Dragan Vesović, mr. Ivan Kostić, Zoran Radojičić, prof. dr. Miladin Ševarlić. Na član 165. amandman sa ispravkom podneo narodni poslanik Vladimir Orlić. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj, informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Amandman koji se posle člana 165 dodaje novi član 165a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 166 amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Orlić. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj, informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 166 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, mr. Ivan Kostić, Zoran Radojičić i prof. dr. Miladin Ševarlić. Amandman koji se posle člana 166 dodaje novi član 166a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 167 dodaje novi član 167a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 168 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, dr. Dragan Vesović, mr. Ivan Kostić, Zoran Radojičić i prof. dr. Miladin Ševarlić. Amandman koji se posle člana 168 dodaje novi član 168a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 169 dodaje novi član 169a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 170 dodaje novi član 170a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 171 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Zoran Živković, Sonja Palović i Jovan Jovanović. Amandman koji se posle člana 171 dodaje novi član 171a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 172 amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Žigmanov. Amandman koji se posle člana 172 dodaje novi član 172a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 173 amandman sa ispravkom je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Amandman koji se posle člana 173 dodaje novi član 173a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 174 amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Amandman koji se posle člana 174 dodaje novi član 174a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Na osnovu člana 175 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Na član 175 amandman je podneo narodni poslanik prof. dr. Miladin Ševarlić. Amandman koji se posle člana 175 dodaje novi član 175a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 176 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Amandman koji se posle člana 176 dodaje novi član 176a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Na član 177 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Na član kojim se posle člana 177 dodaje novi član 177a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Na član 178 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Ljupka Mihajlovska i Branka Stamenković. Amandman koji se posle člana 178 dodaje novi član 178a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Amandman koji se posle člana 179 dodaje novi član 179a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Na član 180 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Amandman koji se posle člana 180 dodaje novi član 180a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Na član 181 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Amandman koji se posle člana 181 dodaje novi član 181a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Na član 182 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Amandman koji se posle člana 182 dodaje novi član 182a podneo je narodni poslanik Saša Radulović. Na član 183 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Amandman koji se posle člana 183 dodaje novi član 183a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 184 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Amandman koji se posle člana 184 dodaje novi član 184a podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 185 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Balint Pastor, Elvira Kovač i Zoltan Pek. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj, informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Amandman koji se posle člana 185 dodaje novi član 185a podneo narodni poslanik Saša Radulović.
Na naziv glave 11. amandman sa ispravkom podneo je narodni poslanik Tomislav Žigmanov. Naslov glave 11. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Na član 187. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Na član 187. amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Žigmanov. Na član 187. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 187. amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Na član 187. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarić. Na član 187. amandman je podneo narodni poslanik Neđo Jovanović. Na član 187. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Šulkić, Gorica Gajić i Milan Lapčević. Na član 187. amandman je podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 189. amandman je podneo narodni poslanik Milija Miletić. Na član 189. amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Na član 189. amandman je podnela narodna poslanica Ljupka Mihajlovski. Na član 189. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 189. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Šulkić, Gorica Gajić i Milan Lapčević. Na član 189. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Bradović, Srđan Nogo, Marija Njušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 190. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerko, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 191. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Vjerica Radeta, Ljiljana Mihajlović i Zoran Krasić. Na član 191. amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Amandman kojim se posle člana 191 dodaje novi član 191a zajedno su podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Zoran Živković, Sonja Pavlović i Jovan Jovanović. Na član 192 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Vjerica Radeta, Ružica Nikolić i Vesna Nikolić-Vukajlović. Na član 193 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Na član 193 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Milorad Mirčić i Sreto Perić. Na član 193 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Vjerica Radeta, Marina Ristić i Nikola Savić. Na član 194 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Miljan Damljanović, Miroslava Stanković Đuričić i Vjerica Radeta. Na član 194 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 194 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Milisavljević. Na član 195 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Nemanja Šarović i Filip Stojanović. Na član 195 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Milisavljević. Na član 196 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Belačić, Vjerica Radeta i Dubravko Bojić. Na član 196 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 197 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Vjerica Radeta, Miljan Damljanović i Božidar Delić. Na član 197 amandman je podnela narodna poslanica Branka Stamenković. Na član 197 amandman sa ispravkom je podneo narodni poslanik Vladimir Đurić. Na član 197 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Amandman kojim se posle člana 197 dodaje novi član 197a, zajedno su podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović, Zdravko Stanković. Na član 198 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Petar Jojić, Nataša Jovanović i Zoran Krasić. Na član 198 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Tomislav Ljubenović, Momčilo Mandić i Vjerica Radeta. Na član 198 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Miljan Damljanović, Ljiljana Mihajlović i Ružica Nikolić. Na član 200 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Vjerica Radeta, Sreto Perić, Vesna Nikolić Vukajlović. Na član 200 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Šulkić, Gorica Gajić i Milan Lapčević. Na član 200 amandman je podneo narodni poslanik Saša Radulović. Na član 202 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Nikola Savić i Marina Ristić. Na član 206 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Vjerica Radeta, Miroslav Stanković Đuričić, Miroslava Stanković Đuričić i Filip Stojanović. Na član 206 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 206 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Nemanja Šarović i Nataša Jovanović. Na član 207 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Šulkić, Gorica Gajić i Milan Lapčević. Pošto smo završili pretres o amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona o pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i o pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, pojedinostima i celini.
prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, Predlog zakona o visokom obrazovanju. Na član 1 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Saša Radulović, magistar Jasmina Nikolić, dr. Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 2 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Milan Lapčević i zajedno Dejan Šulkić i Gorica Gajić. Na član 3 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Saša Radulović, magistar Jasmina Nikolić, dr. Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 3 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 4 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Saša Radulović, magistar Jasmina Nikolić, dr. Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 4 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 4 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 5 amandman je podneo narodni poslanik Muamer Zukorlić. Na član 5 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, magistar Jasmina Nikolić, dr. Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 5 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 6 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Milorad Mirčić. Na član 6 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 6 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović, Tatjana Macura. Na naslov iznad člana 7 i član 7 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 7 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 7 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nemanja Šarović. Na član 7 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Saša Radulović, magistar Jasmina Nikolić, dr. Ana Stevanović i Tatjana Macura. Amandman koji se posle člana 7 predlaže dodavanje naslova i novog člana 7a podneo je narodni poslanik Dušan Pavlović. Amandman koji se posle člana 7 predlaže dodavanje novog naziva i novog člana 7a zajedno su podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 8 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nataša Jovanović. Na član 8 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović, Tatjana Macura. Na član 8 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 9 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 10 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Ljiljana Mihajlović. Na član 10 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 11 amandman je podneo narodni poslanik Muamer Zukorlić. Na član 11 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Miljan Damjanović. Na član 11 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Izvolite, Konstantinović. Kolega potpredsjedniče parlamenta, dakle, mislim da kršite poslovnik sve vreme zato što ne date poslanicima da obrazlažu amandman u trajanju od 2 minuta. Ne pitate više nikoga da li se javio za reč ili se nije javio za reč. Molim poslanike Srpske napredne stranke da ne dobacuju i da se ne deru. Dobro, obraćajte se meni. Dakle, član 158 kaže da svaki podnosilac amandmana ima pravo da obrazloži svoj amandman u trajanju do 2 minuta, s tim da ukupno trajanje pretresa u pojedinosti po ovom osnovu, dakle po osnovu obrazlaganja od 2 minuta, ne može da bude duže od 10 časova. U elektronskoj evidenciji e-parlamentu stoji da 250 minuta je još ostalo, što znači da je moglo da se obrazloži još 125 amandmana. Ne može predsednica parlamenta da uskrati poslanicima pravo da obrazlože amandmane, jer vremena ima. Ja vas molim da prekinete sa tom praksom
konsultujte se sa predsednicom parlamenta, prosto ona je ukinula danas parlament. Nema parlamenta, ne možemo da govorimo o amandmanima koje smo predložili. Hvala. Smatram da smo imali jednu stvarno jako dugu i argumentovanu debatu. Nema razloga nikoga da opominjem. Smatram da nisam prekršio Poslovnik. Na član 11 amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Dejan Šulkić i zajedno Gorica Gajić i Milan Lapčević. Na član 11. Ja vas molim, kolege narodne poslanike da saslušaju ove amandmane, predloge amandmana koje sada čitam. Nema potrebe za dobacivanjem. Pa nemoj, od vas bar ne očekujem da dobacujete. Ok, hvala vam. Hvala vam. Na član 11. amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 11. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 11. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sanda Rašković Ivić, Dijana Vukomanović i Đorđe Vukadinović. Na član 11. amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 11. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ješić. Na član 11. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 11. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 11. amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, dr. Dragan Vesović, Ivan Kostić, Zoran Radojičić i prof. dr. Miladin Ševarlić. Na član 12. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Nemate vremena? Nema. Nema, hvala. Na član 12. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i prof. dr. Miladin Ševarlić. Na član 12. amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 12. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 12. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Tomislav Ljubenović. Na član 12. amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 12. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 12. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ješić. Na član 12. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 13. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Dejan Šulkić, zajedno Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović, zajedno Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, Dragan Vesović, Ivan Kostić, Zoran Radojičić i prof. dr. Miladin Ševarlić i zajedno Gorica Gajić i Milan Lapčević. Na član 13. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 13. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Marina Ristić. Na član 13. amandman sa ispravkom podneo je narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 14. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Sanda Rašković Ivić, Dijana Vukomanović, Đorđe Vukadinović i zajedno Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 14. amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović.
Na član 14. amandman je podneo narodni poslanik Milan Lapčević. Na član 14. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Šulkić i Gorica Gajić. Na član 14. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 14. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 15. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Sanda Rašković Ivić, Dijana Vukomanović i Đorđe Vukadinović i zajedno Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 15. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 16. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Sanda Rašković Ivić, Dijana Vukomanović, Đorđe Vukadinović i zajedno Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović, Zoran Živković i Sonja Pavlović. Na član 16. amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 16. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Sreto Perić. Na član 16. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici Dejan Šulkić i zajedno Gorica Gajević i Milan Lapčević. Na član 16. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 16. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 16. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 17. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Sanda Rašković Ivić, Dijana Vukomanović i Đorđe Vukadinović i zajedno Marinika Tepić, Zoran Živković, Jovan Jovanović, Aleksandra Čabraja i Sonja Pavlović. Na član 18. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Sanda Rašković Ivić, Đorđe Vukadinović i Dijana Vukomanović i zajedno narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 18. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 18. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 18. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 19. amandmane u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Sanda Rašković Ivić, Đorđe Vukadinović i Dijana Vukomanović i zajedno Marinika Tepić, Jovan Jovanović, Sonja Pavlović, Zoran Živković i Aleksandra Čabraja. Na član 19. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 19. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Vesna Nikolić Vukajlović. Na naziv člana 20. i član 20. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 20. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Jovan Jovanović, Aleksandra Čabraja i Zoran Živković. Na član 20. amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 20. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 20. amandman sa ispravkom podneo je narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 20. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 20. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 20. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ješić.
Na član 20. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Aleksandra Belačić. Na član 21. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 21. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 21. amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 21. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 21. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ješić. Na član 21. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 21. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, a konstatuje da je amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 21. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Petar Jojić. Na član 22. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Ružica Nikolić. Na član 23. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 23. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 23. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Miroslava Stanković-Đuričić i Milorad Mirčić. Na član 23. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 23. amandman su zajedno podneli narodni poslanici prof. dr. Vladimir Marinković i dr. Predrag Jelenković. Izvolite. Zahvaljujem. Potpredsjedniče, član 158, vidite sad šta se desilo. Vi ste narodnim poslanicima, zaključili ste da je prošlo 600 minuta, iskoristili smo vreme, parlament kaže drugačije. Međutim, vidite sad šta je. Po ovome što je dostavila služba, odnosno tehnička služba, kaže da je predstavniku vlade... Da, predstavniku vlade je ostalo 139 minuta i 16 sekundi da govori o amandmanima. Možda bi gospodin Šarčević kao predstavnik vlade želeo da se javi da govori o amandmanima. Vi dakle ne samo da ste od narodnih poslanika ukrali 256 minuta, nego ste i od predstavnika vlade ukrali 139 minuta i 16 sekundi. Gospodine Šarčeviću, Dositej Obradović bi se javio, govorio bi o svim ovim amandmanima, sve dok ne iskoristi svih 139 minuta. Međutim, i njemu sad uskraćujete pravo da govori, jer više i ne pitate da li neko želi reč. Ako prihvatimo vašu teoriju da mi više nemamo pravo da se javljamo za reč i govorimo o svojim amandmanima, gospodin ministar ima pravo da se javi za reč i da govori o ovim amandmanima, vi njemu uskraćujete pravo amandmanima da govori. Možda bi on neki od naših amandmana želeo i da prihvati, zato što ministar ima mogućnost na sednici da prihvati amandmane, tako da ćemo mi sada računati ne samo da ste nam uskratili pravo da se o našim amandmanima raspravlja, nego da ste uskratili pravo, da ste nam uskratili pravo da ministar na sednici prihvati naše amandmane. Uzgred bude rečeno, na e-parlamentu i dalje stoji da mi imamo 256 minuta za raspravu, neka neko to reguliše. Hvala. Hvala na ovoj sugestiji, ali ja stvarno ne vidim da ministar Šarčević treba, da mu je potreban advokat ovde, tako da čovjek ima svaki mogući instrument da se javi. Ja nisam naravno povredio Poslovnik, čovjek je veoma, veoma bio aktivan, diskutovao, tako da hoćete da se Narodna skupština izjasni? Hoćete, hvala vam. Na član 23. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 23. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 23. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ješić.
Na član 23. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Filip Stojanović, Vjerica Radeta i Sreto Perić. Na član 23. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Amandman koji se posle člana 23. predlaže dodavanje naziva i člana 23a zajedno su podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Amandman koji se posle člana 23. predlaže dodavanje naziva i člana 23a podneo je narodni poslanik Goran Ješić. Na član 24. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Milorad Mirčić. Na član 26. amandman je podneo narodni poslanik Muamer Zukorlić. Na član 27. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 29. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 30. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 31. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nemanja Šarović. Na član 31. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 31. amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 31. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ješić. Na član 31. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 31. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 32. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Miljan Damjanović. Na član 32. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, Dragan Vesović, Ivan Kostić, Zorana Dojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 32. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 34. amandman je podneo narodni poslanik Neđo Jovanović. Na član 34. amandman je podneo narodni poslanik Goran Ješić. Na član 35. amandman je podneo narodni poslanik Žika Gojković. Na član 35. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, Dragan Vesović, Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 35. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 35. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sanda Rašković Ivić, Dijana Vukomanović i Đorđe Vukadinović. Na član 35. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 39. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 40. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 40. amandman je podneo narodni poslanik Neđo Jovanović. Na član 40. amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 40. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 40. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 41. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura.
Na član 42 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nataša Jovanović. Na član 44 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 49 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, Dragan Vesović, Ivan Kostić, Zoran Radojičić i profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 52 amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 52 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 52 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 52 amandman je podneo narodni poslanik Goran Ješić. Na član 52 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Dubravko Bojić. Na član 53 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Petar Jojić. Na član 57 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Ja moram da kažem da je ovakav način rasprave o amandmanima dokaz da hoćete da uništite ovaj parlament, možda ne vi lično, ali očigledno da je došla naredba za tako nešto. Ovo nikad nije bilo u istoriji parlamentarizma. Molim vas, kolega Živković, u amandmanu da se... Upozorite kolege da ne dobacaju. Upozoriću, naravno. A ja naravno mogu da diskutujem u parlamentu o amandmanu na način na koji mislim da je to primereno. Naravno, ali u skladu sa temom i amandmanom. U skladu sa temom amandmana ne možete da sprečite diskusiju o amandmanima i da kradete vreme poslanicima. Možete da mi isključite, ali time ćete samo... Naravno da ću da vas isključim. I od... Vi zloupotrebljavate govornicu. To nema smisla. Na član 57 amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 58 amandman su zajedno podneli narodni poslanik Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Nema potrebe za teškim rečima. Nastavljamo sa radom. Hvala vam. Na član 59 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Izvolite. Dakle, amandman ima cilj da od ovog zakona učini štivo, zakonsko štivo koje će biti primenjivo, koje će imati svoj početak i svoj kraj, koje će imati dobar cilj da ovaj zakon bude primenjiv, da bude na korist svih ljudi u Srbiji, a posebno oni koji su vezani za sistem obrazovanja, bilo kao đaci, studenti, bilo kao profesori, bilo kao roditelji koji očekuju od svoje dece da nauče nešto i da budu sposobni za dalji život u 21. veku, a i za celo društvo. Jer ovom društvu su očigledno potrebni ljudi koji znaju. Ne prevaranti, ne lopovi, ne falsifikatori, ne preletači. Omogućite raspravu, vi ćete da izglasate ovaj zakon kako god hoćete i to je potpuno logično. Svaka većina u svakom parlamentu može da izglasa zakon i da je zemlja ravna ploča koja je na tri slona koje drže, ali to naravno nije dobro. I naš cilj, nas ljudi iz opozicije, da vam pokažemo gde grešite. To nije cilj da pokažemo koliko vi ne znate, to je očigledno. Nego samo je cilj da vas podučimo da zakoni mogu da budu i korisni. Da zakoni nisu želja jednog prevaranta, jednog lažova, nego da je... Isteklo vam je vreme. Na član 59 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nataša Vučković i Dragoljub Mićunović. Na član 59 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 61 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura.
Na član 62 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Zoran Živković. Dakle, i ovaj amandman ima za cilj ono što sam rekao malo pre i prisutni ministar to jako dobro zna. Ali ovakva opstrukcija parlamentarizma dovodi do toga da se donose loši zakoni. Zato vas još jednom upozoravam na parlamentarnu praksu. Većina uvek može da izglasa šta god hoće. Hvala, isteklo je vaše vreme. Gde je isteklo? Imali ste još 20 sekundi, pustio sam još čitave 2 sekunde. Na član 62 amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 62 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Balint Pastor, Elvira Kovač i Zoltan Pek. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 62 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 62 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nena Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Na član 62 amandman je podneo narodni poslanik Muamer Zukorlić. Na član 62 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Vladimir Marinković i Predrag Jelenković. Na član 63 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 64 amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 64 amandman je podneo narodni poslanik profesor dr. Miladin Ševarlić. Na član 64 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Samo moment, profesore, da proverimo, mislim da vi nema, da isteklo vreme vaše poslaničke grupe. Jeste, evo sada mi je sekretarka potvrdila. Na član 64 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Na član 64 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 64 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 64 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 64 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Balint Pastor, Elvira Kovač i Zoltan Pek. Na član 64 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nataša Jovanović. Na član 65 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 65 amandman je podneo narodni poslanik Neđo Jovanović. Na član 66 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 67 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nikola Savić. Na član 67 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 68 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Milorad Mirčić. Na član 69 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Krasić, Vjerica Radeta i Nemanja Šarović. Na član 69 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 70 amandman je podneo narodni poslanik dr. Aleksandar Martinović. Vlada i Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 71 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Saša Radulović, Jasmina Nikolić, Ana Stevanović i Tatjana Macura. Na član 74 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 74 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 75 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 75 amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 75 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković.
Amandman koji se posle člana 75 predlaže dodavanje naslova i novog člana 75a podneo je narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 78 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nataša Vučković i Dragoljub Mićunović. Na član 78 amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 78 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Sonja Pavlović, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Na član 81 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 82 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 82 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Vladimir Marinković i dr. Predrag Jelenković. Na član 83 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 84 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 84 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 85 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 86 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 93 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sanda Rašković Ivić, Dijana Vukomanović i Đorđe Vukadinović. Na član 93 amandman je podneo narodni poslanik Dušan Pavlović. Na član 93 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Aleksandra Jerkov, Balša Božović i Maja Videnović. Na član 93 amandman je podneo narodni poslanik Goran Ćirić. Na član 93 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Vladimir Marinković i Predrag Jelenković.